3, 4, sad! People, dobar dan ljudi i dobrodošli u novi izazov. Naravno, ni ovog puta neću raditi sam protiv sebe, nego, vidite auto, znate o čemu se radi, o kome se radi i znate već sa kim ću snimati, a to je... Hajde bre, otvaraj to. Ko smeta? Če, ko? A, ti si, no. Braća iz Glory Days, vidi šta piše na leđima. Šta piše na leđima? Dakle, novi challenge, kakav do sad nije bio na mom kanalu. Nema lopte, rekao ću da je Defender brzo, ovo ono ti znaš da sam ja brz. Yes. Sada nisam u nekoj kondiciji, nekoj formi, nema veze što se haslovalo preko zime, ali... Imamo ko je brži, razumeš? Znači vidi, imaš prvo na 10 metara, na 20 metara, na 50 metara, na 100 metara... Pa na 700 metara. I... Bož, ako ideš peški. I peti ti je na 50 metara, s tim što ideš napred i vraćaš u rikverc. A ja se okrećem. Da li Defender može u rikverc? Ne znam, ali znam da ću ja dobijem pointu. Tako da, šta dobija pobjednik? Like na Instagramu. Tako je, moj Instagram, Stepin Instagram, to je Čale, nemojte misliti da Čale nije, to Čale pije gorč uvek, razumete? Da, imamo novog člana koji je sad iza kamere, a vi ćete sigurno znati za njega, zato što takav talenat i takav kvalitet snimaka nema niko, ali bukvalno možda čak ni u Evropi. Tako da saznaćete uskoro ko je on, imat ćete link u deskripciji. Lik kida, bukvalno, evo brate, hvalim ti za kamere, si klimni glavom. Da, pogledajte na Instagramu slike, klipove, paf, evo ga njegov Instagram. Tako da, mališa moje, si ti spreman? Što ja da palim, a? Da čujem kako se čuje to. Gledaj sad ovo. Pa. Uso. Diesel. O, čoveč. I diesel nego plin. Ide plin. Ide plinčina, bre. Dobro, dobro se čuje, da čujem gas. Kakav kamion, ljudi moji. Dobre, si ti spreman? Ja sam spreman. Sad izmerimo 10, 20, 50, 100 metara i krećemo challenge. Ajde, sreći. Ok, izmerili smo 10 metara, 10 metara je tamo gde je Čale, a Stepa i ja krećemo od ove linije. Mali, priđi slobodno. Ej, nazad, napad. Brate, nazad. Nazad. Tako, dobar, okej. Može. Bam, 1-0 za mene, bre, kakav defender, bre. Ima 20 metara, sad ne znam koliko mi mogu da budem ono u fazonu. Sad ću opet da ga razvalim, ali vidit ćemo. 20 metara, prema. Prema, ajde. Reši bre, bam bre! Wuuu! Daj sad! Može ovo da ide? Nekad vozi auto 20 metara. Može vozi na kilometar, 150 kilometara. Ajde tu da te vidimo na maraton. Imaju gorivo, da se priča prazni nego ovdje. Idemo na 50 metara. Sad stvarno nisam siguran da ću pobediti. Ali vidjet ćemo opet, da se spremaš. Ajde, pomeraj ovu mašinu. Braćo! Sad ide dosta teško, 50 metara, mogu naravno da izvučem kondicijalno, ali ne znam koliko ću biti brži od džipa, pošto automobil je brži svakako od čoveka, ali ne mora znači, svašta može se desi. 2-0 za mene, idemo na treću rundu. Supernove! Ne, a? Stepan je strah! Ajmo, bre! Braćo! 50 metara, znači šta je 50 metara, gledaj, kreni tamo, pogledaj gdje će, makni. To je 50 metara. Ako ovo pobedim, evo vidi, ja ne znam, ono, skačem tamo skačem u ovu baru. Ako dobijem novih 50 metara, posle snimanja skačem u baru. Da se to neću ništa, to skače se zgradi. 3, 4, we'll be right back.
očekivan ishod. Sada ćemo sada. Očekivan ishod. Opet u zadnjeg sekundu. Držao sam se do nekih 40 metara. 49. Foto finish, ljudi, foto finish je bio kritičan. Nisam ni stigao do foto finisha, razvalio me. Četvrti, već mi ponestaje snage, nema pauza, sve snijemo odmah. Četvrti na 100 metara, ne znam da ima potrebe, snijemo, samo da imamo koliko će da me razvali. Ali ne veze, peta će vjerojatno biti majstorica. A da, kad se ne zna. Možda je Boga se potrežiš malo. Znališ, ajde beži sekundu tamo. Znači meni da se potrežiš. Baš, imam plan. 100 metara da vidim da ću uspjeti. Četvrta runda na 100 metara. Evo, gledaj sad je. Sad je još dalje. Sad je ono duplo dalje nego malo što bio daleko. I mi smo se udaljili dosta unazad, zato što malo 100 metara moraš malo to kulešiš. Tako da idemo na 100 metara. Spušim jednu foru. Gdje pogledamo to? Foto finišu, moj bre, špic patike prešao prvi, ali kao ne računa se, što se ne računa? Bio je jedno 20 cm iste, nije defender kratak. Dobro, ne vidiš sam je radio brat, ali me častio, zbog moje fair i poštene igre. Ništa, ovih 100 metara se ne računa, morat ću stvarno da istrčim. Ponižavanje protivnika, hvala za ružu. Zato što si djevojčica! Brat! A opet mi nije toliko odvalio, a? Ili jeste? Odvali mi je dobro. 2-2! Dakle, pobedio sam na 10 metara, na 20 metara. Izgubio sam na 50. Izgubio sam na 100, dobro, osmičkio. Stepa mi je dao ružu, dosta. Sad ima štorica, sad imamo 50 metara ovamo, 50 metara nazad. S tim što ja neću trčati unazad, nego ću se okrenuti, a on možda bira da li će se okreće ili će ide u rikvrc. Ali nema vese. Idemo na petu, posljednju, da vidimo ko će pobediti. Nole ili ova mašina Defender. Nešto vam sviđa ruža. Malo je ovaj, kao onaj stiker na WhatsAppu. Peta runda, poslije runda odlučuje pobednika, krećem. E, pošto mali misli će me pobedi, misli ću idem unazad, ja ću idem okolo ovog stuba i to on ne zna. Brate, čujem te. Dobro, idem okolo stuba. Okej, ne bi to. Okej, ali pobedit ćete, nema šanse da stigneš, zato što... Ti da ga okreneš, sine, ja se već vratio prije. Znači, opet ćemo ovako, idemo ovako cijelim. Razumeš? Ja radim samo... Sad ću vidiš. Ajde. Ajde, šta je bre? Ide plin, bre! Ajde, pa, bre! Iskoristio ono što sam hteo da odem okolo, jer se vraćam unapred, a ne bi pobedio. Ovo to bi me pobedio. Ano, svaki čast. Svaki čast. Ja nisam morao sa cijelom, ti si morao. Sad skoro ali. Dobar, challenge je gotov. Svaka čast, svaka čast. Ja sam spreman za spavanje, ja sam gotov. Još pogotovo što smo snimali juče, preključe, naključe. Stepa je sve lepo objasnio zašto me nema toliko na super noletu. Ne znam da li pratite Glory Days, ako ne pratite, brzo se subscribeujte, zato što tu... Zato što je Nole član Glory Days. Tako je. Zajedno snijemo sve. Više, bam, bam, bam. Dobar, da se mi vratimo na challenge. Ja puko opet izgubio. A, brate, razumeš?
Bilo je otprilike kako sam očekio, mada mora da se, mora da, da ti pogledam oči, iskreno ti kažem, da si pravi ono polukružno. Znaš kako sledeće, ti se naspavaš, spremiš se malo i onda ponovo radim. Može, realno zašto sam umoran ovo, ono. Ostalo na pa, bole, no, mnogo me bole, da. Vidiš ako želite, drugi deo, imamo mi još automobila, nije samo... Da, realno s Porscheom bi sigurno pobedio. Na metar i po, verovatno. I to da ne daš na metar i po, na 3 cm. I to da nije na sportu. Nego, ja imam poklon za tebe. Važi. Aha, vraćam se. Sveći hrani kjera da te uvede. To je za tebe, ali nije to tvoje. Možda si mi dao, to je drugo. To sam ja, brate. Gde se nebaju? Od Defenderu, nešto mi je ostalo od 8. marta. A ako niste videli taj klip, ajmo brzo na Glory Days, pogledajte. Hvala! Evo, on je video. Dobar, klip je konačno gotov. Ja sad idem da se nalijem vode. Zahvalim braći, hvala ste po. Hvala tebi. Ćale. Ćale, sudi uvek. Dobro sudi, bravo, mali. I naravno, čovek kome smo najviše zahvalni, odnosno ja sam najviše zahvalan, novi član Glory Days-a, nas, je trenutno iza kamere. Pozdravo, brata! Link njegovog YouTube-a je u deskripciji. Obavezno, pogledajte, subscribe-ujte se. Dakle, čovek je zaslužan za sve. Vidjet ćete šta se sve sprema. Znači, bit će brutalni kadro, bit će i dronovi, bit će i birolovi, ali kakve niste navike da gledate nigde. To će sve biti ovde, zahvaljujući njemu. Tako da brzo pogledajte njegov YouTube kanal. Obavezno bacite pogled, bacite subscribe na bratov kanal. Brutalni klip, ljudi, pa vidite što vam kažem. Ako je kod mene brutalno, ako je na Glory Days-u brutalno, ovde je brutalnost podignuta na još viši nivo. I to će biti naš. Tako da, ljudi, ako vam se ovaj klip svidio, šta se radi? Like, ogrom like. A ako još niste? Subscribe. Tako je, vi ga znavi. Bravo, bre. Dopunjam rečenice. Beautiful people, hvala vam što ste bili i vidimo se uskoro.